Čekam za taj vlastički list da dobijem. 1.500 dinara se plaća svaki vlastički list. Zato što nije prošlo, ta procedura nije izvršena što je bilo ranije za ostala sela. Ja pripadam Maloj Krsni. I da platim sada to da bi mogla da se registruje. Znači bez toga ne može? Ne može. A već je registracija 10 godina. Registrovano preduzeće, poljoprivredno gazdinstvo. Da posedamo li, čekamo od jutra od 8. I ništa, evo, 300 i nešto sam broj. 300. To do sad niste vadili, tako da je list? Prvi put. Prvi put i čekam ovo. Evo ti list. Znači bez toga nećete moći? Ne, ne može bez toga, ne može. I za svaku parcelu moram da plaćam 1500 dinara. Znači za 10 parcele treba da dam 15.000 dinara. To je veliki trošak. A kako nije veliki trošak, to se čuje Bože, to je katastrofa. Za prošlu godinu je sve završeno krajem decembra. Od januara, januar, februar, do 4. marta ništa nismo znali. Tek posle 4. marta su nam slali koferte šta treba da uradimo. I to rok do 31. marta da se završi. E to je davljenje ovde. U slučaju da se ne stigne... Do 31. marta nema ništa, kaže, neće biti mogućnosti, po zakonu neće biti mogućnosti produžetka. A kad je njihov interes tamo, produžavaju jednom i drugi put i pet put kad njim nešto treba. A kad treba da daju nešto, striktno 31. mart, ko završi, završi, ko ne završi, propada. Samo da vam kažem, oni traže novo, mi imamo posledovni list, pogledajte, to imam novo. Na osnovu toga oni traže da platimo 1.500 dinara. Zašto troškovi? Gledaj, to je novi list, a ja meni treba 3, znači 1.500 dinara meni, po komadu, znači treba mi 4.500 da čekam i čekam 2 dana. Danas da predam, sutra. Prvo, ja sam iz Sudala i treba mi autobus, znači 2 puta da dolazim, da gubim vreme i da gubim to. Zašto bi to trebalo kad ja imam? Znači, samo se ne zove pregled, pozvanu listan, se zove neki vlasnički, ne znam ja kako. Znači, promene ime i uzimaju pare.